Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Počinje emisija pod nazivom Uz jutarnju kafu. Ja sam Tamara Stojmirov. Ponovit ću još jednom broj telefona na koji nam se vi možete javiti. To je 011-415-9800, dakle 011-415-9800. Od ovog trenutka linije su otvorene i vi se možete javiti ako želite nešto da pitate moje goste. Prva gošća ovoga jutra, Ferida Čustović, potpredsednica Levice Srbije i odbornica Skupštine grada Beograda. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Kako ste? Pa uznemireno, mogu vam reći. U pozitivnom ili negativnom smislu? Pa u negativnom smislu, ne možete biti uznemireni u pozitivnom smislu. A možda to neko ushićenje. Nemam razloga da budemo ushićeni, možemo da budemo samo zabrinuti. S obzirom na situaciju i na ovo što se dešavalo u zadnje vreme, da krenemo od ovih protesta koji su se dešavali tri puta u zadnjih tri vikenda, koji su bili brojni, koji su bili odgovor na nasilje u društvu koje je sve učestalije. Onda ovi događaji koji su se desili posle toga, puštenje na slobodu ljudi koji su brutalno prebili Borka Stefanovića, lidera Levice Srbije. Njegov život je bio u opasnosti, a ljudi su pušteni na slobodu. Događaj u Grockoj, paljenje kuće novinara, pa onda nagodba sa ženom koja je učestvovala u tom događaju. Sve to ne može da rezultira nekim dobrim raspoloženjem kod građana. To se osjeća i građani kao odgovor na to imaju to okupljanje svake subote koje je sve brojnije i s subote u subotu nas je sve više na ulicama, maltene taj broj je tri puta veći nego što je bio od početka. Na prvim je bilo više od 10.000, od 10 do 15, na sledećim je bilo više od 20.000, na ovima se negde po našoj slobodnoj proceni pretpostavlja da nas je bilo više od 40 do 45.000. Tako da je to zaista jedan broj građana koji se spontano uključuju u tim šetnjama, pokazuje na to da je sve veće nezadovoljstvo građana, da građani imaju sve više razloga da žele promene, da žele da izađu iz ove loše ekonomske situacije pred svega, da žele veće slobode, odnosno veću bezbednost na ulicama. Sve češće imamo nasilje na svakom mestu, u ulicama, sve više automobila, leti u vazduh, sve više, evo i ta situacija s tim paljenjem kuće. Ne možete biti spokojni, ne možete biti ravnodušni na sve to. To morate primati sa jednom, ako imate emocija, a uglavnom imamo, jer smo odlika ljudskih bića je da imamo emocije i da saosećamo sa tim ljudima koji pate, onda je to negde odgovor na ovo trenutno stanje koje se dešava. Ovo je ukratko bilo i sumiranje 2018. godine, to je negde prvo pitanje koje poslednjih dana postavljam mojim gostima. Mnogo je tih nekih loših stvari koje su se dogodile, naročito pred kraj, ali ono što negde ohrabruje sve jesu ti protesti, to možemo nazvati jednom svetlom tačkom u čitavoj ovoj situaciji. To može biti zato što je to reakcija. Mislim, reakcija prosto na dugogodišnje neodgovaranje na potrebe građana, na ono na što se građani najčešće žale. Nemamo nikakav odgovor vlasti na to. Na to imamo laži, na to imamo lažne podatke, broje nas na tim protestima koji su, zaista što kažete, jedina svetla tačka, mada, mislim, protesti se organizuju da bi se nešto promenilo i nije dobro kada vam se toliko ljudi, kada vam se 50.000 ljudi skupi na ulice i protestno šeta da bi promenilo nešto. Jer te slobode građana i to nasilje koje se dešava je moglo da bude rešeno i legalnim putem kroz institucije društva, da se ne rešava izlaskom na ulicu. Da, institucije nisu urušene, to je moglo. To je zaista moglo.
moglo se očuvati, mogle su institucije da rade svoj posao kao što treba da rade, zbog toga i građani i plaćaju, zbog toga smo svi tu, zbog toga se izdvaja od naših ličnih dohodaka da bi institucije funkcionisale. Obaveza jedne države je da očuva funkcionisanje institucija. To se nije desilo. Kao odgovor na to smo dobili ovo nasilje o kome smo pričali. Povod za to prvo okupljanje je bilo brutalno prebijanje Borka Stefanovića, ali se to posle prosto nastavilo kao njihov prvi, prosto umesto odgovora, umesto izlaska u susret tim protestantima, odnosno tom broju ljudi koji su nezadovoljni u društvu, imali smo situaciju da imamo vašu koleginicu, novinarku Barbaru, koja je izašla da negira taj protest kao da nije ni postojao. Sve što je ona rekla bilo je negiranje tog protesta. Niko se tu nije okupilo, bilo je neka grupica ljudi koji su se međusobno tu nešto udarali sa nekim kišobranima, i to vam samo pokazuje i reakcija posle njene urednice, reakcija čak i Aleksandra Vučića, koji je na sve to rekao da tu novinarku treba zaštititi. Niko nju nije ni napadao, osim toga što su ljudi bili protiv takvog izveštavanja. Ili izveštavate ili ne izveštavate uopšte. Ako izveštavate, onda izveštavajte objektivno. Šta se desilo tog momenta na ulici? Znači, na tom prvom izlasku na ulicu je bilo više od 10.000, od 10 do 20.000 ljudi. To nije mali broj, ne možete reći po koji čovek je izašao na ulicu. I sledeći put po onom kijametu, što se tiče vremenskih uslova, po onom snegu u onoj kaljuzi, bilo je više od 20.000, od 20 do 25.000 ljudi. Znači, svaki sledeće okupljanje je bilo mnogo veće, zato što jednostavno nema reakcije vlasti na to. Ima, tako što negiraju postojanje, negiraju te proteste. Sada nas prebraju, tek posle trećeg puta je Siniša Stefanović izašao sa... izašao sa podacima kako nas nije bilo više od 5.000. Više od 5.000 nas je bilo još na prvom okupljanju. Ali on je to objasnio kako znači, mogu građani da... Znači, on je to objasnio da... koliki broj redova, koliko je široka ulica, da u redu ima toliko i toliko ljudi, da nas je bilo negde od platoa do Narodnog pozorišta, i po njihovim brojkama to je bilo negde oko 5.000 ljudi. Kažem vam, to nije bilo ni na prvom protestu. Umesto da nam izađu u susret i umesto da se ispune zahtevi te mase, koja je sve veća, i sada ćemo 29. izaći na ulice, ti protesti će se nastaviti jer se ništa od zahteva nije ispunilo, oni kao odgovor na to imaju negiranje cele situacije. I ono što je negde zabrinjavajuće zaista, to je što se ide na to da se građani međusobno posvađaju, da se podele na one koji su uz vlast i na one koji su protiv vlasti. Oni koji izlaze na ulice i oni koji ne izlaze na ulice. Oni koji ne izlaze na ulice trenutno su ili oni koji su bliski saradnici vlasti, ili oni koji zaista toliko dobro žive u ovom trenutku da ih to ne zanima. Svi ostali mislim da imaju razloga da budu na toj ulici, jer je to, nažalost, jedini način da artikuliše naše zahteve i da artikulišemo naše probleme, da neko vidi da postoje ljudi koji su nezadovoljni situacijom u zemlji i da nešto definitivno treba da se promeni. Jasno, evo da čujemo šta kažu gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Tako, htio sam da pitam, da vam pružim podršku u svim tim nastojanjima da se nešto desi normalno u ovoj državi, i htio sam da pitam da li planirate da proširite taj protest, recimo, u Kragujevcu. Dobro. Kao primjer, pošto ovde vlada isto mrtvi rak, znači trebalo bi nešto da se promeni i ovde, ako već... Jasno. Ako već se... Dobro, hvala što ste se javili. Prijatno.
negde i postoji ideja da se protesti prošire? Da se protesti prošire na ostalim gradovima Srbije i to ćemo od posle nove godine najverovatnije da će biti, mada mi nismo organizatori, opozicija nije organizator ovih protesta, mi se pridružujemo svakako protestima, ali mislim da ako se ne izađe u susret, ako se ne ispune zahtevi protestanata, da će se svakako ti protesti proširiti na celu Srbiju. Da, predsednik je bio vrlo direktan. On je rekao da će saslušati građane, ali da neće ispuniti ono što opozicija traži od njega. Kako to komentarišete? Pa mislim da to ne traži samo opozicija i to je ono što sam malo prepomenula, da žele prosto negde da posvađaju građane međusobno i da ih podele na opoziciju i na one druge koji su navodno zadovoljni sa sistemom, a da kažem vam, ne znam ko je zadovoljan sa ovom vlašću koju imamo. I to što će saslušati građane, a neće ispuniti zahteve, mislim da je odgovor takođe negativan. Mogao je da kaže i neću ništa od tih zahteva ispuniti, kao što je i rekao da izađe 5 miliona građana, on neće ispuniti ni jedan zahtev. Eto, kažem vam, kako idu stvari, taj broj je sve veći i veći i na kraju se bojim da će to zaista biti tih njegovih 5 miliona koje je spomenuo. Koje je prizvao sam. Da. Dobro jutro. Dobro. Poštovanje, izvolite. Hoću da vam kažem da gledam samo vašu televiziju. Dobro, lepo. Pozdravljam vas. Hvala. Želim vam sve najbolje u novoj godini. Takođe. Zdravlje, pozdravljam vašu gošću. Sa puno simpatija pratim sve što se dešava na vašoj televiziji. Taj se televizija istine ovog momenta. Nadam se da ćete pratiti tu vašu politiku i dalje, bez obzira ko je na vlasti. Ja sam inače rođena Zvečarka, sada živim u Beogradu i želim da postavim pitanje vašoj gošći. Znam da se Savez za Srbiju nalazi na Terazijama u 3/4 i recite mi, molim vas, dođemo do vas. Ja imam mnogo dokumenata o korupciji, o organizovanom kriminalu. Ja sam inače magistar društvenih nauka, magistar arheologije, izgubila sam posao davno. Pokušala sam da se vratim, nikako nije moglo. Vi znate da u Zaječaru, koja je na čelu, gradonačelnik Boško Ničić, preko 400 i nešto prijava smo podneli, 300 miliona evra je pljačka, budžeta samo do 2012. godine. I da vam ne pričam, kad je on čovek koji prodaje lokalne puteve. Ja sam svedočila u tužilaštvu za organizovani kriminal povodom toga, od toga se ništa nije desilo, čak naprotiv, ja sam 2014. dobila i batine, ne mogu da uđem u svoju kuću rođenu, moj tata je kao jedan ugledni lekar i osnivač instituta medicine rada i vanredni profesor na medicinskom fakultetu, nasilnom smrću, umro 2015. godine, pretučen sa podlivima, počela je, navodno, predistražni postupak je počeo, po službenoj dužnosti urađena obdukcija, gde se sve čisto vidi, kao, neću da upoređujem ovog mladog momka Dragićevića, ali otprilike tu smo u istoj ravni. Što se tiče nasilja, kao što je i gospodin Borko Stefanović žrtva takvog jednog bezumnog nasilja i smatram da se nasilje neće zaustaviti. Gde možemo da vas potražimo? Ja sam pokušala preko vašeg broja telefona da vas dobijem, jer mnogi građani koji se javljaju meni iz Zaječara, ja sad živim u Beogradu, suprug mi je Beograđanin, ja Zaječarka, ali tamo imam svoje prijatelje, drugove, saborce i oni žele da preko mene stupe u kontakt sa Savezom za promene, evo konkretno i sa gospodinom Borkom, sa vama, da vam donesemo mi istinu napisanu. Dobro, hvala što ste se javili, hvala što nas pratite. Sada da čujemo Savez za Srbiju. Ovo je jedna tužna priča, baš mi je žao zbog svih ovih događaja. Ovakvih priča ima jako puno, nažalost, sve više u Srbiji. Gledateljka može da nas nađe na ovoj adresi koju je pomenula Savez za Srbiju u svakom trenutku. Tamo imamo zadužene ljude koji su stalno tamo prisutni zbog razgovora sa građanima, tako da ona može da ode na tu adresu, a konkretno ako želi da razgovara sa Borkom ili sa mnom, može to da učini na adresi Levice Srbije Kosovska 8 kada god to bude poželela. Tako da je pozdravljam i pozivam da se svakako javi da dođe na jednu od ovih adresa tu.
tu smo zbog ovakvih problema i zbog građana u ostalom. Ja mislim da bi negde, da je svrha političara da bude na stalnoj komunikaciji sa svojim građanima i da je to jedini način da se stvari menjaju u društvu. Ne možemo menjati društvo iz fotelja i ne slušajući ni probleme, ni komentare građana koji žive živote u državi u kojoj neko organizuje funkcionisanje svih institucija. Pritom imamo zatvorene medije gde ne možemo da iskažemo svoje stavove, imamo gomilu problema sa kojima se svakodnevno suočavamo i nije ni čudo što građani traže alternativu, a mi smo zaista za sada jedna alternativa na postojeću vlast. I ono što nam je cilj organizovanja je da kompletno promenimo vlast, da iz korena promenimo sve što se dešava u državi danas. Prodaje nacionalnih resursa, nezaposlenost građana, odlazak mladih iz zemlje koji je sve veći, odlazak svih starosnih doba, odlaze nam stručni kadrovi, nalaze poslove u inostranstvu, ne možemo im zameriti jer niko nije adekvatno plaćen u ovoj državi. Da, i zanatlije nam odlaze. Najčešće za minimalac, zanatlije svakako mogu da nađu tamo posao za svoj rad, jer se i tekako plaća svaka delatnost mnogo, mnogo više nego što se plaća kod nas. Sve zemlje u regionu imaju mnogo veće plate, mi imamo najniže plate u regionu, BDP nam stalno pada, iako nam govore da raste, i zaista kad pogledate s te strane, ne možete da osuđujete te ljude koji odlaze, čak imamo potpuno razumevanje prema njima. Ono što je tužno je to što napuštaju zemlju u kojoj su rođeni i zemlju za koju pretpostavljam da bi ostali tu kad bi imali izbora svakako pre nego što bi otišli iz nje. Jer niko ko ode zemlje nije srećan samom činjenicom da je otišao i da ne živi tamo gde je rođen. Uvek ste u tuđoj zemlji građanin drugog reda. Mislim, koliko god da vam je ta plata velika i da živite, da imate ekonomsku situaciju mnogo bolju nego što imate kod nas, osjećate se najbolje tamo gde ste rođeni. I niko ne bi napuštao zemlju kada bi imao uslove koje treba da ima, sa kojima može da živi. Da čujemo gledalce. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro, čujemo vas. Pa gledam vašu emisiju ovu. Dobro. Pa me interesuje, šta smo mi radili do 2012. godine? Džabe smo išli po ulicama, svašta radili, i sad čujem rasprodaja imovine. Pa šta ste vi radili, ljudi moji? I mi, i ja sam bio taj deo vas. Dobro, slušamo vas. Pa eto, hoću da mi odgovori ta gospođa. Šta je to prodaja resursa, ovo ona, šta ste vi radili, demokrate, do 2012. godine? Da mi objasni to što je onda bilo dobro, a sad ne valja ništa. Evo, sad ćemo čuti odgovor. Hvala vam što ste se javili. Hvala zaista što se javio. Dobro je pitanje postavljeno. Ja nisam bila u Demokratskoj stranci i nisam učestvovala u toj prodaji nacionalnih resursa. Jeste i ranije bila prodaja, ali ne u ovom broju. Znači, PKB je prodat sad zadnjih godinu dana, prodali smo rudnik Bor, prodaje se Železara u Smederevu, dali smo aerodrom pod koncesijom. Znači, to se nije dešavalo za vreme demokratske vlasti, to se dešava sada. Sada prodajemo izvorišta, prodajemo zemlju, prodajemo sve što možemo da prodamo, smo prodali. Ja ne znam da li je išta još ostalo da nismo prodali. Prema tome, to nije bilo kada je bila demokratska, nije bilo u toj meri. Sada se prodaje sve. Ovo što, o čemu sada pričamo je prosto negde borba da se, da ostane ono što nije prodano do sada, mada ne znam, kaže vam šta još može da se proda. Da, mada eto to, kada kažete bilo je grešaka, ali nije bilo u ovolikoj meri, to uglavnom onda kod ljudi izaziva, pa dobro, šta to znači, biramo od dva zla manje zlo, da se, razumete šta hoću da vam kažem, to budi to u ljudima,
takvo posmatranje situacije. Znate šta, kad bi bili toliko isključivi da kažemo ne, onda nije bilo nikakvih grešaka. Mada vam kažem, ja nisam bila u demokratskoj stranci i ne mogu prosto da branim ono što nisam učestvovala. Nisam učestvovala u toj vlasti, nikada do sada nisam bila na vlasti. Ono što su negde moji zaključci, da nikada nije bilo gore. A to ne znači da je nekada, kad je bilo grešaka, bilo idealno, ali nije bilo ovoliko crno i ovoliko loše. Tako da, to što kažete, budi kod građana negde sumnju u to da niko nije idealan. Da, zaista niko nije idealan. Prave se greške u svakoj vlasti. Ali sada konkretno možemo pričati o činjeničnoj situaciji u kojoj se trenutno nalazimo. Vraćanje u prošlost nam ne pomaže da sada prebrodimo probleme u kojima se trenutno nalazimo. To imamo tu situaciju konstantno i SNS ide na tu kartu da stalno optužuje bivšu vlast za ono što su oni uradili. Znači, sve svoje greške negde kao da potkupljuju time što optužuju bivšu vlast, a vi ste uradili to, to i to. To nam se dešava i u Skupštini grada, kada god ukažemo na neku neregularnost, na bahato trošenje novca, na neracionalno trošenje, onda odgovor na to nam je: vi kad ste bili pre 6 godina, to je bilo tako, tako i tako. Građani nemaju ništa od toga što oni spominju nečije greške nekada. Znači, ono što je bitno trenutno je da se učini ono što sada možemo da uradimo, a to je da zaustavimo zaista ovu prodaju, da zaustavimo subvencioniranje stranih investitora i da na neki način pomognemo tim radnicima koji rade za minimalac u tim njihovim firmama i njihovim fabrikama bez ikakvih uslova, bez mogućnosti da imaju plaćen prekovremeni rad, bez mogućnosti da imaju plaćeno trudničko ili porodiljsko odsustvo. To su strašne stvari i to je ono o čemu trenutno zaista moramo uložiti energiju. Svi mi koji promišljamo i imamo negde savest da spasimo ono što se spasti može. Dobro, dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Hvala lepo, pozdravljam našu narodnu televiziju. Htela sam da malo, za narod je najvažnije da očistite vaše redove među vama, lopove i kriminalce i to, da pomognete narodu. Ja sad da vam ne pričam kroz što sam sve prošla od ove vlasti. Dobro. Pa evo primjer i to što ste vi naveli, da vas ne ponavljam. Kad predsjednik kaže: vi ste krali, vi ste lopovi, vi ste kriminalci, a svaki dan premlačuju ljude, narod udaraju. Moje unuče mene pita, baba kaže, šta je to peder i lezbejka? Ja ne znam da li je Ana Brnović žena ili muškarac. I odakle je njoj toliko bogatstvo? Drugo, znate vi kroz šta mi sve prolazimo? Ni jedan sistem, pukla država na sve strane. Zlo i naopako. Mi ne smemo više da porodicu štitimo. Mi ne smemo za brata i sestru da, mislim, nemam reči. Jedino mi je ovo važno da se vi stvarno, međusobno, da izvedete ovu državu na zdrav put. Najviše mi je zbog dece. Mala deca doživljavaju svašta. Sudi se detetu od 12, 13, za 50 i 100 krimina. Evo na primjer, da ću vam kažem za ovu Slavicu Đukić Dejanović, Majoru Gojković. Čuo je ceo svet. Ceo svet zna za nas. Da ona kaže, kurvešaj predavaju na televizor i pravdaju sa ovim. Kaže, ako vam se ne sviđa, nemojte gledati. Pa ne mogu ja dete držati uza se 24 časa. Da ne izađe na ulicu. Da ga pedofili i pederi ne ukradu. Da ga neko ne izudara. Zato što se nasilje, od predsjednik nasilje propagira. Dobro. Da malo dete zna i kaže uopće ništa. Ako tebe ne izudaram, moj tata kaže, ja neću dobiti.
toliko su razmaženi ljudi i nasilni postali da iz obdaništa više dete ne možeš da dobiješ normalno i zdravo. Dobro. Kako je on meni sve priče, priča, kako ga dete gurne, to mu je tata rekao. Dobro. Kakvi su to psiholozi, sociolozi, kakvi su to pravnici, kakvi su to sudije da oslobode koje pedofil nad detetom, smrtni slučaj, molim vas, ako pobedite, tražite za decu zaštitu, pedofile i pedere koji god siluju maloletnike i decu, jer mi majke ne možemo zaštititi rođenu decu. Dobro, hvala vam što ste se javili, ovo su veoma ozbiljne teme i poruke. Ono što bih ja poručila, samo što se tiče obdaništa, s obzirom da sam jako dugo zaposlena u predškolskim ustanovama, tamo garantovano znam da se posao obavlja krajnje, krajnje odgovorno. Znači, taj deo prosto negde populacije predškolske dece, kao i deo školske dece, samo što se tamo dešava to neko vršnjačko nasilje koje je sve veće i veće i sa kojim bi trebalo ozbiljno sistemski kao država da se pozabavimo i da se ta deca kao i roditelji negde edukuju, da se ne uče deca da vrate svojim drugarima koji ih povrede, nego da se pomire posle toga, a ne da ta poruka koja se deci daje, vrati detetu, je poruka koja izaziva nasilje. Nasilje može da prosto jedno nasilje izaziva drugo. I to je ono što mi već od predškolskog, gospođa je rekla, u vrtićima imate tu situaciju, negde na svim roditeljskim sastancima apelujemo na roditelje da ne uče decu da vraćaju svojim drugarima. Pogotovo to nasilje u predškolskim ustanovama, odnosno ti konflikti među decom, nikako ne mogu da se nazovu nasilje. To je jednostavno neka ćuška, male čarke dečije koje se najčešće završavaju tako što se drugari međusobno pomire i na taj način negde rešavaju taj konflikt. I žao mi je što gledateljka ima ovakvu sliku o predškolskim ustanovama, jer sam neko ko zaista je siguran u to da sve moje koleginice, svi oni koji su zaposleni u predškolstvu na ovaj problem gledaju sa jednim velikom odgovornošću i velikim razumevanjem. Dobro, tu ste solidarni sa svima onima koji se bave. Nije to solidarnost, to je zaista iskrena. To je zaista iskrena negde saznanje. Sve i da je solidarnost, dobro je. Za sve ovo o čemu pričam imam zaista jedno iskustvo, neverovatno jednu potporu svega što se dešava tamo, a mislim da je taj deo još društva zaista onako potpuno siguran, jer se tu te institucije predškolske rade svoj posao krajnje odgovorno i krajnje organizovano i svi kadrovi su tamo maksimalno edukovani. Dobro, gospođa je kroz veoma teške primere htela da ukaže na to kako su blage kazne za jako teške prekršaje. Sa tim u vezi da se vratimo na puštanje onih koji su napali Borka. Jeste. I na taj način dajemo poruku tim ljudima da radite vi slobodno te prekršaje, slobodno prebijajte ljude na smrt, za to ćete biti pušteni, jer nema osnove da ih drže u pritvorima. Mislim, kad bi to bilo drugačije, kad bi svaki počinioc nasilja dobio adekvatnu kaznu, mislim da bi to svakako se ređe dešavalo. Nasilja su se dešavala uvek, ali ne u ovolikom broju. Ne u ovakvom broju. Vi svaki dan čujete da je neko pretučen. Svaki dan čujete da je neko poginuo. Svaki dan se nekom zapali auto. Svaki dan nekom gori kuća. To su strašne stvari. To su stvari koje kod ljudi izazivaju strah, pre svega. Zaista strah. Niste sigurni ni kad idete ulicom da neko da vas neko neće izapovediti. Da ne pričamo o mafijaškim obračunima na ulicama. Evo, juče smo imali u Futogu takođe jedno ubistvo. Koji su maltene svakodnevni, i to je negde prosto kod nas postalo kao normalnost. A ne treba da bude normalnost.
trebalo bi da bude da pravosuđe radi svoj posao i da sudovi odrede adekvatne kazne za počinioce takvih nasilničkih situacija i da oni ostanu u zatvorima, da na neki način odleže to što su počinili, a ne da se puste na slobodu i sutradan ponovo da prebiju nekog poput Borka Stefanovića ili našeg kolege iz Kruševca koji je takođe povređen tako da sad čovek ide kod logopeda i uči da ponovo priča, jer mu je vilica polomljena. To su strašne stvari. Jesu. Dobro jutro. Hvala, dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje, izvalite. Htjela bi samo da pitam vašu gošću, kako zamišlja da ovo društvo ima neku regeneraciju kad je korupcija ušla u svaku poru, od mesne zajednice, opštine, a o ministrima neću da pitam. Ja mislim da je jedina ministarka na ovom svetu koja je potpisala da je čovjek zdrav, ali ubio je dvoje i troje, ne znam koliko je ranio. I ona ničim sa njenim kolegama nije imala sankcije. Ako nas takvi vode, kako vi mislite da mi očistimo ovo društvo? Hvala, doviđenja. Hvala. Hvala. Pa mislimo tako što ako Savez za Srbiju dobije na izborima, onda ćemo imati prelaznu vladu od godinu dana gde ćemo postaviti na svim mestima odgovornim, svim institucijama eksperte za te određene oblasti i na taj način ćemo očistiti, prvo će sve institucije profunkcionisati onako kako bi trebale da funkcionišu, a onda ćemo sređivati resor po resor, instituciju po instituciju. I ja mislim da to kada se promeni kompletna vlast, neće biti nikakav problem. Sad je problem u tome što su sve institucije društva urušene. Svaka institucija ne radi svoj posao onako kako treba i onako kako to zakoni nalažu. Zakone ne poštujemo. Nijedan zakon u ovoj državi se više ne poštuje. To primećujete i vi, vidim iz vaših izjava, to primećuje i svaki građanin ponaosob. To je ono zbog čega smo se negdje i osnovali i naš cilj je zaista da promenimo sistem. Volela bi da svi ostali građani negdje uvide da je ovo kraj i da iz ovoga možemo samo da se izvučemo jednim kompletnim promenama društva. Ali narod je već jednom prevaren. Nekako pričali su tada 2012. godine borba protiv korupcije, ispitaćemo 24 pljačkaške privatizacije i tako dalje i tako dalje. I sada smo došli u stadijum u kojem smo. Malo je teško opet dati nekom poverenje ko priča vrlo slične priče. Dakle, izborit ćemo se protiv korupcije i tako dalje i tako dalje. Kako pridobiti poverenje građana? Što je najteže? Pa, da vam kažem, jeste, ali pozitivnim primjerima i onim, sada naravno, s obzirom da nemamo vlasti, da ne možemo da promenimo ništa, možemo samo da pričamo. Dobro. Ali se nadam da zaista negde u našem programu imamo pokrivene sve oblasti i sva pitanja koje građane interesuju. Mi zaista negde trenutno možemo da ukažemo na to da ćemo se truditi da promenimo sve onog dana kada se promeni vlast. Ovo što ste vi pomenuli da je 2012. obećano sve to da će se ispitati pljačkaške privatizacije, nijedna nije ispitana. I to nije jedina laž koju nam je Aleksandar Vučić do sada rekao. Sve što su rekli do sada nisu ispunili. Ni to da će plata građana biti 500 evra, ni to da će se Beograd na vodi završiti do kraja ove godine. Nijedan rok koji su sami sebi postavili, nismo im postavljali, mi nisu završili do sada. Slavija nije završena. Sve ono što su počeli, juče sam prolazila pored Skadarlije je ponovo raskopana. Sad pred novu godinu kada ulažemo 100 miliona dinara za vatromet i 350
10 miliona dinara smo dali za novogodišnju rasvetu koja treba da nam poveća broj turista u Beogradu. Mi smo raskopali i Trg Republike i Skadarliju. Utećemo da primimo te silne turiste za koje smo sve to uložili. Pričat ćemo o Beogradu i o situaciji u Skupštini grada Beograda odmah nakon uključenja. Dobro jutro. Alo. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Da pozdravim vas i vašu gošću. Hvala. I hteo bih samo jednu konstataciju da dam. Može. Pa što priča za Demokratsku stranku. Demokratska stranka nikad nije vladala sama. Ona je bila u koaliciji do 2004. sa 19 stranaka bez Koštunice. Od 2008. do 2012. godine ona je bila u koaliciji sa SPS-om, G17, sa Ljajićem, sa Mađarima. Svi su oni otišli sem Demokratske kod Vučića. I tako ne treba spominjati Demokratsku stranku i žuti noto pljuvati Demokratsku stranku. Mislim, to stvarno nema smisla. Znači, ako je Tadić bio kao predsjednik, znači to nema nikakve veze. Znači, vidi se ko je otišao i po njima treba pljuvati, a ne pljuvati po Demokratskoj stranci kad su oni vladali, kad oni nisu vladali nikad. Znači, oni su bili u koaliciji i sa koalicijom su vladali. Tako treba. Dobro. Želim vam sve najbolje. I ja vama. Srećna vam nova godina. Evo, gospodin Lutovac odmah nakon vas. Slažemo se sa vama. Ne treba pljuvati po Demokratskoj stranci. Mi nismo ništa rekli. Mislim da su prilično dobrih stvari uradili i zaista se slažem da ne treba. Nisu bili sami. Imali su u koaliciji mnoge ove stranke koje su i sada na vlasti, koje takođe čine pogrešno stvari koje čine. Tako da se potpuno slažem sa vama što se tiče ove konstatacije. Rekli smo, pričat ćemo o situaciji u Skupštini grada Beograda, to je onako jedna... Koja također nije ružičasta, ista je kao i u parlamentu. Ovde izašli smo u petak sa sednice Skupštine grada zbog konstantnog verbalnog nasilja nad nama. Konstantno, već 6 meseci od kako smo odbornici u Skupštini, odbornička grupa Saveza Srbije ušla u Skupštini grada, na svaki naš predlog koji se odnosi na funkcionisanje grada, na prodaju PKB-a, na nepostojanje infrastrukture u gradu, na nepostojanje čitavi delovi Beograda nemaju kanalizaciju, na to kako se troše sredstva, na to kako je u ovom sada budžetu mnogo manje para odvojeno za preškolsko i za socijalna davanja. Na sve to dobijamo samo verbalno nasilje. Uvrede, prozivke, kako smo mi kad smo vladali, kako je to bilo, kada je bio Dragan Đilas, kako je to bilo. I onda jednostavno nismo želeli više da dajemo legitimitet takvom ponašanju. Jer to je već građani koji su nas birali, koji su na izborima izabrali sve odbornike koji su u Skupštini grada kao i u parlamentarnoj skupštini, ne žele da slušaju naše prepirke. Mislim da njihov nemaju ništa od toga kako se mi prepiremo. Bilo bi dobro kada bi svaki naš predlog uvažili, kada bi o tom predlogu raspravljali. Ja nijedan predlog opozicije nije uvažen. Ni jedan. Baš ni jedan. Znači, na svaki naš predlog se ogluši. To je sad već malo čudno. Nemoguće da nemate ni jedan konstruktivan predlog, ni jedan... Mi imamo konstruktivne predloge. Predlozi su nam izuzetno konstruktivni, ali iz njihovog ugla, znači njihov odgovor je na naše predloge... A vi glasate za neki njihov predlog koji je dobar? Ne, pa koji je dobar, da, recimo, glasali su, evo sad ću vam reći jedan primer koji mi je sveži, glasali smo za predlog o otvaranju prihvatilišta Beograda, gde će se zbrinuti određen broj dece koja su nezbrinuta sa ulica. Ja sam lično izašla da odbranim i da pohvalim taj predlog i da kažem kako je to dobra odluka. Znači, za sve ono što je zaista dobro i što je od čega će građani Beograda imati koristi, smo podržali, ali toga je jako malo, nažalost. I podržali smo predloge izmena naziva ulica, podizanje spomenika, ali nažalost ništa drugo nismo mogli da podržimo.
Da, i kada se Nikola Jovanović recimo javi za reč i traži da se priča o bezbednosti u Beogradu, što je jedno od ključnih pitanja. Ne, onda bude izvikan takođe, onda bude odmah nam kažu kako smo mi odbor za nasilje i silovanje. Kako, i vešanje, molim vas. I vešanje, da, vešanje sam zaboravila. Mm. To je toliko ružnih reči da prosto ne možete da verujete da jednu odborničku grupu koja vam je negde saveznik u toj trenutno u situaciji kada treba da odlučujemo o pitanjima koje su u funkciji građana, za dobrobit svih građana koji nas posmatraju i očekuju da mi rešimo njihove probleme. Umesto toga dobijamo to verbalno nasilje svakodnevno, tu neku polarizaciju između nas i njih, mada kažem vam ponovo, građane ne zanima da li su ko je vladao do pre 6 godina, ko vlada sada, njih zanima dobrobit onoga što mi donosimo, rezultate onoga što mi donosimo. I šta se dešava u Skupštini grada Beograda, eventualno možemo da pročitamo kada se sukobe verbalno Đilas i Vesić. To su jedine vesti koje dolaze iz Skupštine grada, mada prenosi Studio B i oni koji imaju snage i koji još uvek gledaju taj Studio B, mada je malo tih ljudi, mogu da čuju i šta mi predlažemo i kakvi su odgovori na to, ali najčešće te uvrede verbalne koje su toliko niske prosto da nisu ni da zaslužile ni da ih ponovim, sada se ne čuju jer se dešavaju kada mikrofoni nisu uključeni, pa se čuje samo onaj koji je za govornicom, a ne čujete dobacivanje Vesića i predstavnika SNS-a koji dobacuju konstantno iz svojih klupa. Dobro, Novi Sad na vezi, ako se ne varam. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. U programu ste. Iz Novog Sada zovem. Dobro. Nisam nijek u kakvoj partiji prisutan. Dobro. Ali slušam vaš program redovno. Dobro. I nisam, mislim, hoću da kažem to da da bi se vi stekli poverenje nas neutralnih i možete da budete objektivni. I Milošević je imao dobre stvari i Vučić ima dobre stvari, pa dajte pohvalite to. Dobro, aj kažete neku dobru stvar. Neku dobru stvar. Nije problem, pričat ćemo o tome. Vučić je uradio toliko dobre stvari da ja nema vremena to da nabrajam. Ali da, dozvolite. Ja njemu isto zameram nešto, ali neću da kažem zašto, jer međutim, ja ne glasam za njega zato što ga boli, nego zato da ne biste vi povedili. To je isto tako. I Miloševića sam glasao ne zato što voli Miloševića, nego što zavoleo da Vučić Dašković ne povedi. Prema tome, dajte pohvalite nekad nešto Vučića. Ima puno šta da pohvalite. Evo ja vama dajem priliku, gospodine. Molim? Ja vama dajem priliku, možete vi to da uradite ako želite. Nemam ništa protiv toga. Pa, tada vam pohvalim. Da. Pa evo, počnite, koliko je puteva izgradio, koliko bolnica izgradio, koliko stanova izgradio, koliko dece u inostranstvu leči više od vas. Hajde, pa niste valjda ljudi čuraju pa da ne vidite. Evo, vi ste rekli, ja sam vas to omogućila. Dajte pohvalite njega za nešto, pa da vas poštujem. Dobro, hvala što ste se javili. Ja bih rekla da osim toga Srpska napredna stranka zaista odlično organizuje svoje glasače i mislim da to rade bolje od svih drugih. Jeste. Odlično organizuje svoje glasače i oni koji gledalac kaže da nije uključen u političku partiju, što znači da je informisan preko medija koji kontroliše Srpska napredna stranka i gde može se informiše samo o ovim stvarima koje je pomenuo. Znači, nijedna od ovih stvari, deca nam se leče SMS porukama uglavnom. Uglavnom se leče SMS poruka. Dobro, kako su se lečila nekada? Nijedan, nekada su lečila preko institucije iz fonda.
Znači preko zdravstvene institucije, ako ne može da se obavi neka operacija, neki zahvat kod nas u zemlji, onda se ta deca slala u inostranstvo preko fonda. Dobro. Znači ne preko SMS poruka. Tužno je da nam se deca od retkih bolesti leče SMS porukama i da se osnivaju humanitarne fondacije koje prikupljaju pare za tu decu, a onda Sergej Trifunović pokupi gomilu kritika na osnovu toga što organizuje humanitarnu organizaciju koja prikuplja novac za decu lečenu u inostranstvu. Znači, ovo je jedan od odgovora na to što je pohvalio puteve bolnice. Da li je moguće da pohvalimo puteve gde prosto ne možemo ni jedan put osim autoputa koji takođe nije idealan, pređemo bez rupa, bez katastrofalnih oštećenja. Radimo koridor 5 godina duže nego što je bio rok. Obrušava nam se čitavo brdo na koridoru. 3 puta rade potporni zid na tom koridoru ili 4. Tako da bolnice... Ako je u Nišu je otvorena bolnica, odnosno renovirana, to je jedna od stvari koja je urađena za ovih 6 godina, ali mogu vam reći da je to prilično dug period da bi mogli da se pohvalimo za jednu bolnicu koja je otvorena. Tako da, nijedno obdanište nije izgrađeno za tih 6 godina. Nijedna škola nije podignuta. Ja ne znam šta bismo tu mogli da pohvalimo. A da hvalimo ovo što obećava, pa ne ispunjava, način na koji komunicira sa novinarima na konferencijama, takođe ne možemo da pohvalimo, jer je to onako jedan osoran ton, kao da je on ima apsolutnu vlast, a ima i ti sužni prosto novinari koji su situacijalni da mu postave neko pitanje, ali da vode računa, baš da ga pitaju, da ne iritiraju, možda toliko da on mora da odgovori kako ne bi odgovarao. Dobro, istine radi, ja moram da kažem, i pre 2012. godine imali smo neke ljude koji su vodili i ovaj grad i ovu državu, pa nije bilo baš zgodno uvek postavljati neko pitanje koje im se ne dopada. To je nekako osobina svih onih koji vode nešto. Pa sad su nam... Praksa je pokazala, ja sam novinar neko koji išao na teren tada i odlično znam da je i tada bilo problema. Svakako, verovatno, ja nisam u toj branši, pa gledam sada tu sliku koja mi nije ni malo prijatna kada su konferencije za štampu, onda imate utisak da više čujete tišinu između poslednje Vučićeve reči i sljedećeg pitanja novinara. Mislim, kad kaže pitajte, onda osjetite tu zemlju tog nekog ko treba da pita, šta će da pita, a da ne bude pritom prozvan 5 puta. Evo da čujemo šta će naši gledalci da pitaju. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Zovem iz Kovina. A, dobro, lepo. Pozdrav vama, Tamara i vaše gošće. Hvala. Evo, prvo, Tamara, vama jedno pitanje. Kažite. Kad ćete pozvati doktora Jovu Bakića u emisiju? Nakon nove godine. Gledao sam ga kod Đorđa Vukadinovića. Pa mislim da on rekao jednu pravu stvar koja će mu jedinom da se zvuči. To su ti revolucionarni sudovi gde će naroda i one koji su krali ranije i ovi koji sad kradu da im presudi. Pa ja volio da i ova dođe pa da malo popričam na tu temu. Dobro. Nakon nove godine, verovatno. Hvala. Dobro, jeste samo to želeli? Da, da, samo to. Jeste, dobro, hvala što ste se javili, hvala što nas gledate. Samo ovo je gledalac u pravu, mi u Savezu za Srbiju također imamo, u programu stoji da ćemo imati situaciju posle dolaska na vlasti, da će svi oni koji su krali odgovarati za svoja nepočinstva, da ćemo ispitati sve slučajeve i odranije i skorašnje, tako da to svakako sledi nakon dolaska na vlasti za sve ono što je urađeno, čak i prodaja ovih nacionalnih resursa, za sve to imamo već plan da se onima koji su uložili sredstva vrati, a da vratimo nazad svoje prirodne, odnosno nacionalne resurse koje smo rasprodali. Zakon o poreklu imovine? Zakon o poreklu imovine svakako, lustracija svakako. Sve je to negde u našem programu Saveza za Srbiju, što ćemo svakako ispoštovati onog momenta kada dođemo na vlast i kada budemo imali prilike. Po svemu sudeći, bit će parlamentarnih izbora, vanrednih.
Da li ste spremni za te izbore, mislim, kada kažem vi, mislim na opoziciju? Najverovatnije, mi smo takođe obavešteni da će po svemu sudeći biti ti izbori. Mi smo poučeni iskustvom iz Lučana sada pri odluci, najverovatnije još uvek nismo doneli konačnu odluku, razmatramo, ali mislim da ćemo te, ako ostanu ovi uslovi kakvi jesu što se tiče izbora, bojkotovati te izbore, jer nema zaista svrhe izlaziti na izborima gde imate blokadu svih nacionalnih televizija. To je ono što tražite. Koje su vaši zahtevi? Naši zahtevi je da se, znači, birački spiskovi ponovo prosto negde provere kompletno, da nam se oslobode mediji, da se naši predstavnici opozicionih partija, lideri pojavljuju u medijima sa nacionalnom frekvencom, da na biračkim mestima nemamo unošenje mobilnih telefona, korišćenje, da nemamo kupovinu glasova i tako dalje. Ja lično bih osudila kupovinu glasova i za one ko kupuje i za one koji prodaju svoj glas. To su stvari koje zaista u ovim uslovima mi nemamo mogućnosti da izađemo na izbore i nema svrhe da izlazite na izbore koji su unapred izgubljeni. Jer napravili su takav sistem, zakon o izborima na kojima vi trenutno možete samo da date svoj glas, ali niste sigurni kako će taj glas završiti. U čijem džaku za brojanje glasova će vaš glas završiti. Mislim, imamo spiskove koji su još od pre 30 godina biračke i prozivaju. Nedavno sam čula da je moj stric koji je umro pre 30 godina još uvek na biračkom spisku, još uvek dobija poziv za glasanje. Pre 30 godina. Zamislite kako je to ažurirano. Znači, bez ažuriranja biračkih spiskova, bez slobodnih medija, bez mogućnosti da naši predstavnici opozicionih partija prisustvuju u medijima sa nacionalnom frekvencom, bez mogućnosti da ispratimo, da kontrolišemo svako biračko mesto, nema zaista svrhe da učestvujemo na tim izborima. Još nismo doneli konačnu odluku, ali ako se ništa ne promeni, ako ne ispune zahteve koje smo nedavno sastavili, ne verujem da ćemo učestvovati. Čini se da je mnogo zahteva, malo vremena, obzirom na to da se ništa od toga što ste naveli ne može promeniti preko noći. Pa mislim da kad sa dobrom voljom nije kasno da se isprave svi ti, niti da se ispune zahtevi, ali ja ne vidim da oni imaju dobru volju da to promene. Naredni protest je zakazan za 29. Za 29. U 18 časova. U 18 časova, takođe studentski trg. Mislim da, a bez obzira na vremenske uslove koji će biti, da je to prilika da ponovo pokažemo svoje nezadovoljstvo, da ponovo pokažemo da nismo za ovoliko nasilje, da nismo za ovakvu vlast, da nismo za ovakve ekonomske uslove koje imamo. Tako da dođite, mi smo tamo svakako i mislim da možemo da se brojimo i dalje. Da, bit će prebrojavanja i prvih dana nove godine, tačnije poslednjih dana stare godine. Je toliko važan taj broj da se tačno zna? Time se bavi i opozicija i oni koji su na vlasti. Pa mislim da se opozicija ne bavi toliko tim brojem zaista. Mislim, ja sam sad spominjala te brojeve zato što je fascinantno, se povećava broj iz izlaska u izlazak. Iz šetnje u šetnju je taj broj sve veći i veći. Ali nama zaista taj broj nije bitan. Koliko nam je bitno da mi zaista tom šetnjom, tim protestom pokažemo svoje nezadovoljstvo i da pokažemo da smo istrajni u tome da nam se ispune zahtevi koje smo artikulisali već na prvim protestima. Šta biste poželjeli svim onima koji nas gledaju u ovom trenutku u 2019. godini? Možemo li da se nadamo da ćemo živeti bolje, pristojnije
pa spokojniji, eto, to ja mislim da to nije, nisu neke specijalne želje. Ja bi im poželjela prvo puno zdravlja, a što se tiče ostalih uslova i način života u Srbiji, mogu da kažem da ulazimo u godinu neizvesnosti i volela bi da se sve promeni, da postoji jedan čarobni štapić da to promeni, ali uz ovu vlast koja nema sluha za naše zahteve, ja nisam optimista. Žao mi je, uglavnom jesam, po prirodi sam veliki optimista, ali sad nemam razloga da kažem da će to u narednoj godini biti bolje i da će se nešto promeniti. Ja vam želim svakako sve najbolje u 2019. godini. Ja vam također. Da, i dalje dolazite na našu televiziju i da eto, razgovarate sa našim gledalcima, oni su tu da postavljaju pitanja, vi ste tu da odgovorite, obzirom na to da nemate mnogo prilike da se pojavljujete i na drugim televizijama, ali eto, želim vam i da se to promeni u 2019. Hvala. Hvala mnogo, nismo na vreme. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti zemlje i sveta, onda će mi se pridružiti gospodin Zoran Lutovac, predsjednik Demokratske stranke. Ostanite uz našu Balkan televiziju.